Jedna od najvećih investicija u predškolskoj ustanovi 8. septembar svakako je renoviranje objekta Kolibri u Željuši. Sa radovima se krenulo pre nekoliko dana, kaže direktor ustanove Vera Vasov. Po onome kada ja razgovaram sa izvođačima radova da ide po planu onako, da nemaju nikakvih smetnji, ono što se tiče nas, predškolske ustanove, mi smo tu oko nekih dogovora, oko nekih menjanja, ono što možemo mi da utičemo, da to bude onako kako je najbolje što se tiče organizacije rada i zakonske regulative. Tako da mi očekujemo da što pre vrtić bude renoviran, da što pre bude opremljen i da deca iz Beleša, Željuše, Goindola mogu da uđu u svoj objekat gde i tamo deca pripadaju, ne sada ona nam dolaze, mnoga nam ne dolaze baš iz tog razloga, zato što im je prosto nemaju tu povoljnost da dovode decu ovde, a žele da deca borave u objektu Kolibri. U Željuši se uporedo izvode radovi na rekonstrukciji i dogradnji zgrada isturenih odeljenja vrtića i osnovne škole Hristo Botev. U toku su radovi na izgradnji zajedničke sale za fizičko vaspitanje, koja će praktično povezati te dve zgrade. Naručilac radova je opština Dimitrovgrad, koja je uradila i projektno-tehničku dokumentaciju, a sredstva za izvođenje građevinskih radova u iznosu od blizu 112.058.000 dinara sa PDV-om obezbedilo je Ministarstvo za javna ulaganja. Izvođač radova je SIB Invest DOO iz Niša, a rok za završetak je 300 kalendarskih dana do sredine februara naredne godine. U predškolskoj ustanovi već su pokrenuli i proceduru oko obezbeđivanja sredstava za nabavku nove opreme za vrtić u Željuši. Posle renoviranja Kolibri mi moramo i da opremimo, tako da smo konkurisali u Ministarstvu pravde za sredstva za opremanje objekta, tako da se čeka, obično maja meseca, negde do sredine se otvaraju ti projekti, nadamo se da nam prođe projekat, kada bismo i to dobili, onda zaokružujemo jednu priču. Predstoje i radovi na zameni stare i ugradnji nove kotlarnice na pelet u objektu Leptirić. Za realizaciju ovog projekta Ministarstvo zaštite životne sredine dodelilo je opštini Dimitrovgrad sredstva u iznosu od blizu 1.765.000 dinara. Ukupna vrednost ovog projekta iznosi nešto preko 2.205.000 dinara. Mi smo konkurisali jer znamo da zbog i same ekologije i utrošaka energenata, a i još jedan razlog koji je samo naš, je svakako starost tog kotla na grejanje, morali smo da pređemo na gorivo, na pelet. To smo uradili, odrađena je projektno-tehnička dokumentacija, konkurisali smo i dobili smo određena sredstva, tu je i opština uzela učešće po projektu, tako je taj projekat, i ja očekujem da ovih dana se krene u raspisivanju tendera za izvođača radova. Međutim, to će opština da uradi, a mi smo tu svakako koji ćemo da pratimo te radove i da to krene što pre. Ja se nadam da će to biti završeno do kraja, znači leta, raspusta i do početka nove radne godine, jer prosto sada još uvek grejemo u jutarnjim satima, ali pokretanje kotla posle septembra prosto nije moguće, tako je rečeno od strane sanitarne inspekcije, jer imamo problem. Zahvaljujući tome što im je opština izašla u susret, konačno se očekuje i rešavanje problema sa podovima takođe u objektu Leptirić, gde se u poslednje dve godine suočavaju sa neprijatnim mirisima, kaže direktor, i dodaje da će u skladu sa propisima u kupatilima biti postavljene keramičke pločice, a u radnim sobama i kancelarijama drveni podovi. Desilo se da sa koronom, da li zbog upotrebe određenih sredstava na koja su nas upućivali nadležni, ili pak zbog samog poda koji možda u nekom trenutku nije urađen kako treba ili ko zna čega, ja ne mogu tačno da dam informaciju, prosto se desilo da smo imali problem sa podom. Tako da smo ušli i u tu investiciju,
čeka se finansijski plan i opština je voljna da izdvoji sredstva i moglo bi već, ako odradimo proceduru kako treba i dobijemo izvođača radova, da bi se moglo, kada ode do grupe pred polazak u školu na svoj raspust, da pređemo svi u ovaj objekat i da radovi krenu. Međutim, mislim da ima vremena ceo juli i avgust da se i sve to završi. U toku je i prikupljanje dokumentacije za konkurisanje kod ambasada za nabavku vozila za prevoz hrane, kako bi ona mogla da se doprema na najbolji način. U predškolskoj ustanovi sa zadovoljstvom očekuju realizaciju svih planiranih investicija, što će doprineti poboljšanju uslova za boravak dece. Trenutno je u ovu ustanovu upisano oko 260 dece, dok vrtić pohađa od 150 do 180 mališana.